Zdravo, ja sam Jelena i sa mnom je Tea, moja najbolja drugarica, i sad ćemo zajedno da reagujemo na slike sa Instagrama, tačnije failova sa Instagrama, zato što bila stvarno sam htjela da vam snim skeč. Stvarno sam htjela, ali sam zaspala, zašto je moj život bukvalno faks, radi za faks, snime klipove, edituj klipove, postavi, znači to je moj život i ono... Imao tretira me Tea, kao... Ima... ne, ali ona može potvrdi, bukvalno smo izašle sada, jednom nedeljno izađemo i vidimo se i, znači, užas. Tako da, izdržite, bit će skeč uskoro, ali za sad ćemo malo da reagujemo na slike. Koja je tvoja reakcija na ovo? Pazi, meni, okej, slika ko slika, ali pazi ti tagove, seksi zver, seksi zver, lud dečak, brate. Što je tako ranjen, brate, da se igra, ba. To su mu pegice od toga. A nije, pa nisam da ti sad pegice. Da ga vidiš što nema obrve sad, Janika. Jesi ga... Natrtaću! Počastila si ga, bilo se. A pazi u tagovima, zaprati me, također. Zapratite i nas. Tea Šakotić i Black of Sky na Instagramu. Dva. Ot, vidjet će. Jel vidiš nešto što nije u redu sa ovom slikom? Ne. Ne, ne vidimo. To je devojka slikala. Znaš što ja ne kontam, brate? Što bi se iko slikao kako spala? Šta, jel ima komplet, jel zrika, pošto, mislim, ja razumem. To ga je slikala devojka kako beba spava, upis. Moja beba srce mi slikala. Što ne može da sakriješ reakciju. Želim da znam zašto ona ima više lajkova nego ja. Zašto ona ima više lajkova nego ona, jel možda pretpostaviš? Ne, pa meni, okej, meni neće probati... Možeš lajkova nego ja, brate, to je te gledanje. Lajkujte te i posljednju sliku da prestigne lajkovima. Idemo do 400. Do 400? Ah, meni zabrinjava ovaj ruž i obrve, više od svega. Okej, pazi, ona jeste punija, ali... Znači, liči na pigija. A malo, ali brate, izdominirala je, zamisli da se obukla, mislim, realno izdominirala je s obzirom na to što ima da pokaže. Ima nešto da pokažu. Meni smeta opis kao, zašto ima više lajkova nego ja, zašto mi devojke moramo se takmičimo koja ima više lajkova, koja je lepši, koja... Zašto ne? Teodora, treba se držimo zajedno. Naravno, treba ste najlepši sami sebi. Iskrenost, surova. A čekaj, ovo nije film. Mislim samo slike. E, hvala. Imam koliko hoćeš ti daći. No homo. No, nikako. I koji ti je privlačniji? Ovo je levi, masa je mama. Meni je ovaj drugi. Transformation Tuesday. Da li je ovo tvoj način da raskineš sa mnom? Priviš li dačkom ocenku i to sam glavu. Kažnjena sam do kraja školske godine dok se moje ocene i moj stav ne promeni. I ovdje piše, nema više Instagrama, nema telefona, nema laptopa, potpis njena mama. Mene ovo boli. Ovo je zlostavlja. Ovo je zlostavlja, bi ovo prijavila. Prijavila bih socijalnoj službi, ja se ne zezam. Ja bih pre razbila svoj telefon, nego dopustila da mi ovo neko postavi. Pa ne bi se nikad želi vratila na taj Instagram. Ne bi, ja ne bi mogla. Da mi dozvoli, rekla bi, zadrži. Zadrži kao da, ostavi. Jer ko doktor ne. Jes doktor. Mačka iz domini. A pazi što je kanta dupke puna, to se prazni, znate. A brate, kako je ostavim da pa i to. Ja uvijek je mislila kao mantilu doktora. Ona misla da je to. Na sekunda, ali vidim ima kravatu koja je neprijatna. To, ona je komentarisala za ovu devojke Božiću, da si je skontala ovu likušu što se napinje iza pozadini. Ne, a pazi, dobro, potrudila se. Ne znam šta je ovo, šta ovo prekriva, ovo malo bjelo govno. Ne znam da... Pa rad treba bude malo... Malo iznad, ali nije bilo suđeno. Klizao. Snake. Ali ja nama djavojka pored nje. Meni nje žao, iskreno. Ali dešava se. Bra. Ali voda služi da se povuče. Amro, imaš te kuće koje štede i koje tipa kao dnevno puste dva puta vode. E to da. Uglavnom posle pišanja ne puste, a posle kakanja puste. Da ja znam. Ne znam, moj to ne rade. Ne rade. Kad počnu javim. Slika joj ispod suknje. Nisam ja skontala iz prve, morala sam baš da se pomučim. A pazi, ovo smo nas dvije. Nas dvije za 30 godina. Ba, ali sam ih počastila, vjerojatno imaju tipa 20. Da. Opet! Da, to je ono te. Opet! Slika me, da. Ja ne mogu, ali pazi, a što je na kola? Kad sam da pitam, to mene zanima. To je zeslo s kosom. Ej, pa meni nije, znaš da je to bilo in ranije, ali ozbiljno. 2003. je bilo in. Britney Spears je to furala. Ono. Pa nik se nije rodila, da je. Ne. To ćemo izaći.
Niti Kena. To Kane kao akcij. Ja kad vidim da se neko slika bez mene. Bukvalno. Brate, Likuša dominira. Dobre. Dobre. Kad primetiš pauk. Liči na tamo što se pogaže. Na nas dve. Ona i ova dole, ja sam ova gore. Bukvalno. Kad vidim pauka nije mi dobro. Uvijek postoji ta jedna nevojka što kad se lijepo slikaš mora da bude hou. Mora da upropasti. Majka. Majka je to za sve. Ja mislim da je to baba u stvari. E, ali meni je ovo slatko. Pa nije on baš tako mlad. Ali pora meni je ovo slatka, razumiješ? Mislim, iskreno bilo bi mi kao, ne želim, ono, ali nekako slatko je, razumiješ? Ali nije uspio da iseče, jer bi onda isekao ruku. Isekao bi masu. Zbog koje pio, ono, zbog koje pio. Da, isekao bi way sa slike. A koštalo je. A košta 3000, ono, govno. Kad moraš pod svaku cijenu da budeš u selfiju. A joj, nisam da nisko. Evo te. To sam ja, bukvalno smisla. A imaš neku sličnu majicu, imala smisla? Ima, ima. Ima, ima. Moj takav, brate, tu šnalu imam. Nije rajf, ali imam šnalu. Rekreiramo slike. Ako pređe 15.000 lajkova, rekreirat ćemo neke fail Instagram slike. Pa. Dakle, dobro, hoćemo. Ovo mi je baš pobjeda, ovo da mi se desi, ja bi postavila, baš mi je nekako cool. Kako se desilo? Ne znam, mora da je mnogo uveličavajuće. Šta uradiš kad te neko fizički povredi, slikaš se za Instagram? Ti si malo gadiška bilda. Malo. Likuš u nekom... Ma da mi je žalio što se šminka razmazala. Prvo to se trudila. Ja. Koliko voliš sebe od 1 do ovo? Bitno je da voliš sebe. Ovaj lik poslao sliku i znaš pre nego što Instagram dobio update kada si mogao da vidiš kome se sve šalju slike. I kaže da li ti shvataš da ja vidim koliko si devojaka poslao ovu sliku. Boli znači. Da nije to moj bivši. Da vidimo username. I to bi bilo to. Ako vam se sviđa ovaj klip, ne zaboravite da ga lajkujete, da ga šerujete, subscribeujete na moj kanal. Uskoro ćemo do 170.000. Tako da, ne zaboravite da se subscribeujete. Do 200, vrate, do 200, do aprila do 200. I zapratite nas na Instagramu, ako želite, naravno... Želite, jel da? Ja mislim da žele. Od uvek su o tome maštali. Od uvek su o tome maštali. I da, mi se vidimo sad će klipu.